Ćao svima, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u još jedne nove kuhinjske avanture. Danas pravimo najkremastiju testeninu, a to je orzo. Vidite, ona je ovako strukture poput pirinča, ima je sada svuda da se kupi, vrlo je dostupna i za nju nam je potrebno, ovdje imamo 200 grama orzo testenine, imamo 250 grama pečuraka, imamo jednu manju glavicu luka, nekoliko čenova belog luka, naravno beli luk ćete po vašem ukusu, ja imam 2 kocke za supu, 250 ml vode i jedan komadić oko 50 grama slanine pančete. Sada da pređemo i na pripremu. Za početak ćemo našu pančetu da iseckamo na kockice. Palimo ringlu, zatim prebacujemo i pančetu koja će pustiti svoje sokove. I dok nam se pančeta prži, samo ćemo da iseckamo luk. I zatim ćemo ovaj luk da ubacimo u proprženu slaninu. Evo, ovo je trenutak kada ćemo dodati luk koji će se zajedno pržiti sa slaninom. A za to vreme mi seckamo pečurke. Moje pečurke nisu krupne, pa ih neću seckati na neke sitne komade. Ja volim kada se osete unutra. I zatim ćemo onda ove pečurke također da ubacimo u slaninu i luk. Znači, masnoće nismo dodavali, sve se prži na ovoj masnoći od slanine, a vi naravno ukoliko vam je potrebno, vi uvek možete i da dodate. Naravno, možete beli luk i da iseckate, ja volim kada je ovako, jer se onda u jelu uopšte i ne oseti. Ovo je sada trenutak kada ćemo dodati pečurke. Samo ćemo ih blago propržiti da one puste svoju vodu i onda ćemo nastaviti sa pripremom. Ovo je trenutak kada ćemo dodati testeninu koju ćemo također blago da propržimo. Sada dodajemo 2 kocke za supu i zalivamo je hladnom vodom. Naravno, vodu ćemo dodavati po potrebi ukoliko testenina upije sve ovo u međuvremenu, kao i kod pripreme rižota. Ne želimo da ostane bez vode, želimo da ima svoju kremastu teksturu, a opet s druge strane želimo da ne pliva u vodi. Zbog toga je bitno da kontrolišemo količinu vode. Ukoliko želite da izbegnete kocke za supu, uvek možete da dodate umesto vode domaću supu i ona će ovom orzu dati taj puniji i lep ukus. I sada ga kuvamo nekih 10 minuta mu je potrebno i onda ćemo nastaviti dalje. I sada ćemo samo dodati još malkica vode kako bi se on lepo skuvao, još nekih 100 ml, ali opet kažem, to sve zavisi od vaše testenine. Morate to sami da odredite. Dobija polako tu svoju kremastu teksturu, jer testenina ispušta svoj skrob. A da ne kažem da je fenomenalno jer se radi u jednom tiganju. I ovo je sada trenutak, ja ću sada dodati parmezan. Naravno, parmezan također dodajete po vašem ukusu. Pogledajte. Poslednja stvar koju ću ja dodati, a to je Philadelphia.
Ukoliko bih imala našu kiselu pavlaku, verovatno bih dodala našu kiselu pavlaku, a ne Filadelfiju, ali ja je nemam, pa će Filadelfija odraditi svoje. I pogledajte ovo. I evo ga, došao je trenutak da ga probamo. Ovo jelo je savršeno. Ukus je fenomenalan. Verujte mi, probajte i nećete se pokajati. A ukoliko vam se svidio ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i pišite mi u komentaru da li ste ljubitelji italijanske kuhinje. A ja sada idem da uživam u ovom mom brzom, a toliko ukusnom ručku. Probajte i nećete se pokajati. Ljubim vas puno. Ćao!